Pozdrav svim ljubiteljima satova na kanalu Sat na ruci. Gledajte novu epizodu u okviru serijala Moja kolekcija satova. Moj novi gost je Željko Bošnjak. Uživajte. Željko, dobrodošao u predstavljanje tvoje kolekcije na kanalu Sat na ruci. Bolje te našao. Drago mi je što imamo priliku da pričamo o tvojoj raznovrsnoj kolekciji i negdje ovdje imamo skoro desetak satova i da bismo išli nekim dobrim redosledom, volio bih da idemo hronološki, odnosno od prvog sata do posljednje koje je došlo u tvoju kolekciju. Pa hajde da počnemo iz nekog neformalnog razgovora pre samog snimanja, smo došli do zaključka da je možda ovaj Swatch prvi sat u tvojoj kolekciji. Kako je došlo do ovog sata? Zašto baš Swatch? Da, sad ako gledamo satove koje imamo u kolekciji, svakako da, ali ovaj, nezvanično nije, pošto pre njega se ima još jedan Swatch koji se nažalost izgubio. Taj sat sam dobio, to je poklon od oca, ovaj, koji mi ga je kupio za rođendan, zbog moje neke, ajde da kažemo, dosta rane ljubavi prema satovima. Tada u to vreme, ajde da kažemo 90-ih, je Swatch bio jedna od dominantnih brendova u svetu satova i on mi je uzao taj sat. On jeste malo drugačiji od ostalih Swatcha, u smislu jer ga malo više vuče na neku košulju, džemper, kožni kaiš, koji sam ja umeđu vremenu i promenio i tako dalje, zadržao originalnu kopču naravno. To što te pitam, jer uglavnom je mnogo teško naći kaiš za ovakve Swatch satove, jest. Mnogi se susreću tim problemima, ali ovo je koliko vidim za tebe. Pa jeste, ja sam volim to da se malo više brinem o satovima i to, tako da ovo je on ručno rađen kaiš za to. I taj sad stvarno, eto da kažem, je meni onako i lep, a s druge strane mi je jedna lepa uspomena. Kažeš, počelo je sve sa Swatchom. Da li si ljubav prema satovima nasledio od oca koji ti je poklonio ovaj sat ili je to došlo vremenom, jer znam da si kolekcionar ne samo satova nego i nekih drugih stvari. Kako je počelo sve sa satovima? Pa, znaš kako, moj otac nije baš neki veliki ljubitelj satova, voleo ih, ali nije sad da kažem to preraslo neku veću pasiju. Moj prvi sat je standardno, kao i mnogima, verujem i tebi, bio Casio Digitronac, jer kao jedinac sam morao da dolazim na vreme kući, pošto smo dosta lejali u kraju i jedna stvar koja mi nije bila dozvoljena jeste da kasnim. Tako da mi je taj Digitronac Casio bio jako dobar saveznik i tad mi je upoznao sam satove preko funkcionalne benefita koji su oni imali za mene, a nakon toga su mi se i svideli. I onda sam samo nastavio kasnije, u zavisnosti naravno i da li sam mogu sam da ih kupim ili mi ih neko poklonio, ljudi me jako dobro znaju i onda dosta ljudi mi poklonjalo. I pogodi ukus. Jeste, pa da. Kad pričamo o satovima koji su poklonjeni, ovaj sat isto ima neku vrednost za tebe, yes. I dalje na originalnom kaišu. Jeste, ne znam kako, iskreno ti kažem, ne znam kako se taj kaiš nije raspao do sada. Ovaj, da, to je Fossil sat koji sam ja dobio za moj diplomski kad sam završio fakultet. Ja sam pravio tada je tu bila neka tradicija da se napravi neka mini žurka, opet koliko su uslovi dozvoljavali. Ja sam napravio tu žurku za nekih, ne znam, 20-30 ljudi i onda su oni lako odlučili da mi uzmu sat. Inače se sat uzima za te prilike zbog toga što ima tu neku vrednost koja traje, ljudi ga gledaju kao neku stvar koja će trajati dugi niz godina, ali eto, opet znajući neki ljudi koji su me jako dobro poznavali su znali da je sat pravi izbor. Ovo je odličan izbor, sad ću ti reći zašto, jer nisam upoznat toliko s ovim modelom, ali kada sam vidio kako su urađeni lugovi na ovom satu, neodoljivo podsjeća na Audemars Piguet kod 1159 koji je izašao verovatno 20 godina nakon ovog modela. Tako da je AP, ovo ću reći teška srca, možda čak i skinuo dizajn ovih lugova, ako vidjet ćete da definitivno ima neke konekcije. Danas Fossil u tvojoj kolekciji ne dominira, ovo je jedan jedini sat, da li je to zato što si ti u nekom trenutku poboljšao ukus, prevazišao te satove? Pa ne znam, baš je došlo spontano. I meni je Fossil drag brand, zato što je 90. godina deca, i da kažemo, ja sam 84. godište, imam 38 godina trenutno, nije bilo mnogo brendova satova, niti bilo mnogo portala poput ono što ti danas radiš i edukuješ ljude. Hvala. Da ne kažem da nije bilo ničega gotovo i mi smo znali za svega par brendova. Fossil je meni bio brend koji dolazi ono iz Amerike, vrlo zanimljivog dizajna, iskreno ti kažem, imali su jako dobar dizajn i meni tada stvarno apsolutno nije bitno šta je unutra u njemu, niti sam bio dovoljno edukovan da uopšte razmišljam o tome. Tako da svakako Fossil i meni danas, mogu da kažem slobodno, drag brend, nemam ih, jer sam umeđu vremenu ipak počeo malo više da razmišljam o satu iz više aspekta. Da. Vidim ovdje jedan interesantan sat, neki bi rekli dečiji,
Ja bih rekao dečije, ali zahvaljujući prvo tvom profilu, kada sam negde startovao satom na ruci, povezali smo se možda u prvim mesecima, video sam ovaj sat kod tebe i dva dana nakon toga sam video kod mog drugara Marka Swisswatch Ganga isti ovaj sat i odlučio sam da ga kupim ja. Ti si kolekcionar igračaka, tako da je ovo normalno, odnosno totalno ide uz ceo taj tvoj vibe kolekcionarstva. Kako si došao do Nintendo Game Boy digitalnog sata? Da, lepo si to rekao. Ja sam, ajmo uslovno da kažem, imam više pasija i to je negde što je dobro, a nekad nije toliko dobro. Mogu da kažem da sam pre kolekcionar igračaka nego kolekcionar satova. I onako imam dosta finu kolekciju koju sam gradio godinama. Isto imam neke igračke od bukvalno kad sam bio malo dete. Gaming kao je bitan aspekt mog života. Ja sam prvi Game Boy dobio kad sam bio drugi, treći razred osnovne škole. I bio sam, ono, standardna priča, tetka iz Nemačke mi ga je donala sa sve strujnim adapterom. Moj prvo ozbiljnije, ajde da kažem, mogu tako da kažem, ručna konzola, ne znam ni kako da to nazovem. I, nažalost, i taj Nintendo je završio u rukama nekog od momaka, pošto sam pozemljivo svime, na kraju mi taj neki poslednji nije vratio. Nije vratio. Hvala mom drugaru Vladimiru koji mi je poklonio Game Boy. On je isto kolekcionar konzola i dao mi je taj originalni Super Mario cartridge sa samo igricom Super Mario. Ja sam umeđuvremenu kupio par nekih igračaka Super Mario i on i taj Game Boy stoji u kolekciji. Lepak. Jednog dana, opet hvala mom drugaru Dušanu, koji mi je javio da jedan momak iz Švedske prodaje ovaj sat. Inače, dosta je, sada ne zvuči ono pošto je plastični sat i na bateriji izgleda kao da je dečji sat, ali dosta limitiran sat u smislu jer iz 92. godine i pravljen je u jako malom broju komada. Taj momak se razmišljao da ga prode, onda kad je pogledao moj profil i kad je video igrački sve živo, stvari... da, i sve koji sam fanatik i ludak, da. Onda mi je rekao, vidi, bolje da stoji kod tebe nego kod mene. I onda sam ga ja uzeo i baš mi je drago iskreno zato što nekako taj sat mi je nekako ono, isto lepo uspomena neki moj period, jako lepi period. A da li ga nosiš? Nosio sam ga, onda mi se desio, tebi sam ispričao ono, u jednom od razgovora, desilo mi se da smo bili na nekim lutićima na Kalemegdanu, moj sin, kad smo se ono naravno udarali i kako to već ide na Luna Parku, on mi je slučajno strgo taj sat. Hvala Bogu, ja sam ga našao, sticam bukvalno srećnih okolnosti, sada ga stvarno nosim onako ređe. Jako mi stvarno sat za moj mali zglob odgovara i ono posebno kad se malo obučem luđe kako ja to znam i dečije sa nekim šarjenim duksom. A ima ti trenutaka, iako imaš 38. Apsolutno da ima, to svi znaju oko mene, znaju da ja imam te kombinacije koje ne bi neko izašao da izbaci smeće ispred kuće, a ne u grad, meni ovaj sat odgovara, tako da... Kad si igraš sa decom, rekao si da onda ovaj sat nije za tebe. Jeste. Pretpostavljam da je onda G-Shock sat koji nosiš kada si sa decom jer je neuništiv. Apsolutno. Znači, meni je Casio, G-Shock sat, znaš kako, vezuju se dve priče za taj sat. Moja žena kaže da je to najružniji sat koji postoji na ovoj planeti. I sa njom se vjerojatno slaže dosta ljudi, ali za mene je, da, ti mrdaš glavno vjerojatno i tebi, možda deliš to mišljenje. Par modela je interesantno, ali ovaj baš klasičan je dizajn koji ja ne bih nikada nosio. Znam, sve, vidi, to meni kažu ljudi, kao daj bre šta nosiš to, ali vidi, meni se taj sat sviđa prvo, on je veliki za moj zglob, ali je sat koji je najpraktičniji mogući kada ja idem recimo posebno na letovanja i posebno na neke gde jednostavno ne moram da se opterećujem, igram se sa decom, želim da se posvetim deci, želim da se posvetim igranju i apsolutno ne želim da razmišljam o satu, da li sam ga ogrebao, stavio negde ili mi se pokvasio ili ušao, ono, šta god. Pesak, voda, zahvalan je za sve. Apsolutno, tako da je taj sat mi je stvarno najpraktičniji mogući, njega apsolutno gotovo uvek nosim, imam još jedan sat koji je bele boje. A zašto baš ova boja? To mi je supruga kupila taj sat, pazi, ona je to, eto, toliko me voli da u principu znala da je to najružniji sat na svetu, ali je znala da toliko, da ga voliš, toliko volim pošle, da. I pošten da mi je kupila ovaj sat, ona mi je rekla da ovaj sat je se svidao jer izgleda donekle pristojno. Zanimljiv je u smislu, ima u plavu tamnu boju koja se meni izuzetno sviđa, kazaljke koje su narandžaste boje, znaš, nekako je, meni se taj sat sviđa. Sve skupa jeste lepo. Jeste, i stvarno ovaj sat, bukvalno, ono, evo, ja sad, da ga sad ne testiram previše, ali stvarno me ne zanima gde će ovaj sat da završi, ja znam da mu neće biti ništa. Često ga nosim kad igram sa decom, tako da mogu da mu radim svašta, čak mogu i da ga bacim lako i neće mu biti ništa.
Tako da je, ono, preporučujem svim roditeljima, posebno onima koji su malo, koji više vremena provode s decom, žele da igraju s njima i da ne razmišljaju o tome gde će im sad završiti, ovaj sat je svakako jedna od najboljih kod tvoje kolekcije volim raznovrsnost. Jer mi ćemo sada sa G-Shocka preći na džepni sat. Ja, da. Preći ćemo na džepni sat koji za tebe ima neku vrednost, koji je meni prelep s ovim Art Deco brojevima koji su inspirisani nekim periodom 20. godina prošlog veka. Male su dimenzije i ono što je meni interesantno i drago jeste da ima potpis tvoje prezime, ali ne i tvoje inicijali. Jeste, tvoj od oca, da. Da. Zašto džepni sat, da li ga nosiš, kako ga nosiš? Znaš kako, ja ceo ovaj aspekt kolekcije satova gledam kroz vreme i ono što sam tebi rekao, ja ni jedan sat svoj nisam prodao, iako sam to više puta želeo. Posebno neke sate koji mi se sad iz ove vizure ne sviđaju i nikad ih ne bi nosio. Oni su i dalje u mojoj kolekciji, to mi pomaže da sagledam kako sam i ja negde gledao na satovi na vreme, a kako to danas gledam. To je poklon od oca. On ga je retko kad nosio, mislim da i njemu nije bio praktičan. Ja ga nosim u nekim izuzetnim baš prilikama, kad se obučem onako kao nešto Peaky Blinders ili to imam neki kao prsluk i to onda ga stavimo da mi ljudi čudno jako gledaju, misle da sam idiot kad vadim sat i treba mi 30 sekundi da gotovim i pogledam koliko je sati. Ali je meni sat koji mi je interesantan i mislim da svet satova traje. On imaš firme koje traju po 100-150 godina, ali ceo aspekt industrije satova traje bog zna koliko. Mnogo duže. I nekako mi je super da imam taj komad, kao što imam i Game Boy. Pojavile su se super konzole, sve je to super, ali volim da imam onako... Ovo je nešto izvorno. Jest. Onda prelazimo na sat koji je na ovim podneljima veoma interesantan na publici. Pitanje je komandirski, jedan od prvih satova mnogih ljudi koje ja znam na ovim prostorima. Veoma kvalitetan sat sa crvenom petokrakom na poziciji 12 umjesto broja 12. Nekima možda diskutabilno, nekima ne. Da li nosiš ovaj sat i gde si nabavio kajš? Opet ja i kajševi, ali ja volim kad vidim lep kajš na satu, ako tebe to baš vidim. Jeste, generalno ja sam za taj sat video opet od jednog momka iz Kanade koji je naš momak koji obožava satove. Prepoznaće se on sigurno, on voli, dosta recimo voli Hamilton, ti si pričao Hamilton u skorije vreme, veliki zaljubljenik u taj brand. I video sam kod njega taj sat i kad sam ga video prvo sam mislio da je sat mnogo skup. Jer nekako sagledavajući i kućište i cifer i sve ostalo, mislim da čak ima možda i bolji kajš od mog, ja sam mislio da je to preskup sat. I kad sam ga pitao, on mi je rekao, ma daj bre, opusti se, kao nije to uopšte toliko skupo, samo treba da nađeš uopšte komad ko neko prodaje. Da. Ono što kod satova meni je zanimljivo, jeste što ja volim da se potrudim oko sata. Taj sat sa konkretno uzeo nekog momka iz Vojvodine sa kupujem prodajem, bio je onako malo lošijem stanju. Imamo super časovničara i hvala ti što si mi rekao. Oban je legenda, još živi, koliko znam, blizu. Jest, ovo kod mene na Vidikovci, ja sam na Ceraku i on mi je sredio taj sat. Kajš sam do duše uzeo kod jednog momka na Novom Beogradu, to je kod gospodina na Novom Beogradu koji pravi ručno pravi kajševe. I ja kad sam sredio taj sat i kad sam ga stavio na ruku, jednostavno sam bio mnogo zadovoljan. Jer sam se potrudio da sat izgleda sada mnogo lepše nego što izgledao kada sam ga izvorno uzeo. Tako da definitivno jedan i često ga nosim. Stvarno ga često nosim. Da, ja sam te najviše možda od svih modela viđao sa njim i sa ovim čeličnim, ali čelične satove hoću da ostavim za kraj, jer su nekako sportski i vidim interesantne modele. Hoću da pređem na Longines. Ako pričamo o brendu, to je možda najpoznatiji brend na ovom stolu, mada su svi manje više poznati. Veoma lep automatski Longines na lepom sivom kajšu. Ima neka priča koja te veze za njega. Pa da, to je takođe poklon od oca. On je taj sat kupio, u to vreme su postali takozvani tereni, pošto je moj otac majstor, to je bavi se molerajem, on je bio u Kuvajtu i tada je, da kažem, oni su u to vreme zarađivali jedan lep novac za svoj rad i onda je kupio taj sat tamo. Nosio ga je dosta i onda je odlučio da mi ga pokloni, opet znajući moju ljubav prema satovima. Iako ga je on vrlo često nosio i faktički evo danas je odlučio da ne nosi satove, onda mi je sve satove i dao. Taj sat je specifičan, ima tanak, to je plitak mehanizam i priča za njega je da sam ga ja, naravno ne znajući sada kao što možda neke stvari znam tada, odneo kod običnog časovničara, on je izgubio deo mehanizma, verovatno nehotice. I zahvaljujući opet da kažem tadašnji Identico, danas Absolute Time, da pozdravim momka koji tamo je, ja mislim, glavni
glavni u tom nekom servis delu satova je, mi je stvarno našao deo u fabrici u Švajcarskoj i potom ga je da i potom ga je i popravio i meni to mnogo znači zato što mi to poklon od oca i njemu je bilo drago što sad ponovo radi. Ja sam skinuo metalnu narukvicu originalnu koju nažalost nisam donao, jako je retka i onako izgleda malo, nije za moje godine, verujem da će to biti tamo kad budem imao možda 50-ak, 55, pa sam stavio tu kožnu narukvicu i sad za mene stvarno lep, nije toliko uvažavan i kod samog množine, oni kažu da im je to tad bio verovatno eksperiment sa tim plićim mehanizmima, jako časovničari beže od njega, bukvalno, ja sam jedva i tad kad me taj čovjek izgubio taj deo, opet kažem verovatno nekotice, pre toga jedno dva časovničara su mi rekao da ne žele da ga... Da se bave uopšte. Tako je. I mnogo je redak. Uglavnom su ovi Longini u ovakvom obliku kućišta bili sa mehanizmom na navijenje, popularni Conquest, ili su bili kvarceni. Automatski su mnogo redki, tako da ovo jeste kolekcionarski primjer. Jeste, da. I si ga izabrao, si lep kajš za njega. Jeste, hvala. Da vidim šta smo prošli, imamo da spomenemo još jedan sat u pitanju Omikron. Verujem da oni malo stariji ljubitelji satova, nemoj da me pogreši, stariji od tebe. Nemoj da se miješ. Imaju Omikron ili je njihov otac ili njihov deda posjedao Omikron, isti slučaj sa Nivadom. Jeste. Ili nekom starom doksom. Kako je ovaj Omikron završio kod tebe? Pa znaš kako, ja sam to uzao kod Boba na časovničara na Vidikovcu. Ja sam otišao da popravim jedan sat, naravno ja kakav sam, ne bi bio takav, on ima u njegovoj toj radnji ima neke sate u nekim plastičnim kutijama i onda on onako malo je i zatvoreni čovjek, je rekao mi ajde dok ti ja ovo završam idi pogledaj tamo što imam. Ja sam krenuo to da tražim, da kopam ko ono malo dete i nađem taj sat i mnogo mi se svidio. Svidio mi se što je on ga i servisirao i sredio i tako dalje. Kod njega sam uzeo čak i kožnu narukvicu. Za mene je jedan sat koji onako je vintage, ajde da kažem u smislu, nemam takav sat u kolekciji, isto ga češće nosim, posebno kad se obučem malo ozbiljnije, što nije toliko često. Tako da, s obzirom da se ne oblači tako nešto ozbiljno često, on je gotovo uvek na mojoj ruci i stvarno jedan sat koji, opet kažem, ljudima za male pare možete da uzmete jedan sat koji stvarno izgleda jako... Jako lepo. Eto, ako nije tajna, ne pričamo o cenama u ovom serijalu. No, reći ću, naravno. Da, taj sat mi je ispao sa kožom narukvicom nekih 70-ak eura. Ja stvarno mislim da za te novce ovakav sat, opet pričamo o ljudima koji vole vintage. Ti znaš, ti voliš, ja mislim, evo i nosiš sat trenutno. Postoji ljudi koji ne vole, to ja apsolutno razumijem. Opet ja kažem, ja imam 38 godina, prošao sam i taj neki vibe, da kažemo 90-ih, pa čak sam zakačio malo ono pre toga. Kroz neki drugi ljudi i onda mi je stvarno ovo, a za te novce da uzmem ovakav sat koji mehanizam savršeno radi, navijanje je lagano, ima taj neki trip u navijanju, znaš kad ti ustaneš, navijaš sat, podesiš ga, počneš da ga nosiš. Tako je, i onda znaš da ću u jednom trenutku da stane, tako je, i to mi je stvarno super. Eto, tako da... Ali kao neko ko voli vintage, imaš dva sata koja nisu uopšte u toj kategoriji, uzet ću oba, jedan i drugi, jer dolaze od veoma popularnih i voljenih brendova na našim prostorima Citizen. Jeste. Sa Echo Dry kalibom, u pitanju Nighthawk, i ovde imamo Orient, sa narandžastim ciferom. Jeste. Sada totalno, i kada sam to upoznao, pošto te poznajem već 2-3 godine, i kada sam vidio ovde narandžastu i ovde narandžastu, totalno mi ide uz tebe i sve mi jasno, ne moraš da mi objašnjaš zašto baš narandžasta. Ali, ovo su jedina dva sata na metalnoj narukvici. Da. Kako si došao do njih? Iskreno, da si me upoznao pre možda 3-4 godine, ne bi vidio ni jedan na metalnoj narukvici. Jednostavno, meni metalna narukvica, eto, to je opet taj moment kako čovjek malo stari prolazi vreme, malo i daje priliku. Mislim da sam postao malo fleksibilniji. I ja sam stvarno dao priliku metalnoj narukvici. Uzao sam taj Citizen koji ti stavljaš. Ja sam taj sat vidio u jednom od filmova američkih. Nisam neki zaljubljenik u avione i generalno u avijaciju, tako je. Poštujem i čak sam imao neke makete aviona kao klinac, ali mi je taj sat bio stvarno prelep. On jeste malo veći, da ne kažem malo više veći za moj zglob, ali je sat koji je vrlo po meni onako nekako, ja mislim, van vremenskog dizajna. I definitivno sam mogao da ga imam i to je prvi moj sat sa, da kažem, tom solarnom Echo Drive baterijom. To mi je bilo interesantno, smešna je priča, to mogu da ispričam.
Naravno, kad čovjek ne razmišlja o svemu tom, ja sam ga stavio neku fioku, naravno, kako inače držem satove, sve u neki mrak i tako dalje. On se skapirao kao, prate, ovo je sad sa solarnom baterijom. Mora da bude izložen. Pa da, znači, tako da, definitivno to je onako, kad ne razmišljaš o tim nekim detaljima, i Citizen je meni bio uvek jako zanimljiv brend, teo sam da imam jedan sat, tako da, eto, to je onako ukratko ta priča. Orient? Naranđasti cifer je nešto samo od Orfeo. Nema puno u svetu satova, tih satova sa naranđastim ciferom. Naravno, kad kažete naranđasti cifer, vjerojatno prva stvar je Seiko. Ja u mojoj kolekciji imam jedan Seiko sat, to je dva Seiko sata koje trenutno nisu ovde. I onda nekako se razmišljao, ajde, uzet ću ga i iskočio mi je taj Orient koji je generalno taman, ja mislim, oblika za moj zglob. Da. Jako jeste diver, nije preveliki, nije možda čak ni toliko pretežak, ajde ako tako mogu da kažem. I uzao sam ga, malo sam se raspitao Orientu, vidio sam da je to sat koji jeste deo Seiko grupacije, ali je dalje zadržao i svoje mehanizme, ti ćeš mi ispraviti nekako svoj neki lični taj... Jeste, imaš svoj pečat i ne menio dizajn. Jeste, i baš mi se svidio ono kad sam gledao dalje, verovatno mi ovo neće biti jedini sat. Mislim da opet se ne vraćam na ono cene kvaliteta, kako to ljudi vole da kažu, jeste stvarno jako dobra razmera, jer za neke opet pristojne novce dobijete stvarno neki sat. Mene vrlo često ljudi pitaju, posebno koji se ne razumeju satove. To je znak da je onda nešto sa tim satom. Jeste, koliko je sat, da li je on skup, kakav je, ja im kažem, ljudi, nije automatski mehanizam u toj nekoj domaćoj njihovoj radinosti, ako mogu da kažem, sat koji realno može da ide gotovo svuda i zahvalan je za nošenje. Lepa kolekcija, Željko, ali ovde vidimo dosta pristupačnih modela. Da li u nekom trenutku kolekcionarstva satova vidiš sebe sa nekim entry level luksuznim ili luksuznim satom? Koji su to neki naredni koraci u kolekcionarstvu, ako si ih uopšte planirao? Pa jesam, da. Ja imam eto više pasija i više kanala gde stvari koje skupljam. Definitivno da. Čak i pre neki 2-3 godine ja sam vrlo bio blizu da uzem sat, sećaš se, pričao sam tada sa tom, u pitanju je Tudor, ali sam ipak odlučio da uložim u posao, ali ako tako mogu da kažem. Iako Tudor kao Tudor u to vreme, čak to je bila onako pristojna cena za takav sat. Pre par godina su bili 30% jeftinije nego danas. Jest. I eto, verovatno bi bila i dobra investicija. Tako da, razmišljam, ti znaš, na listi mi je Hamilton Intermatic, jedan kronograf koji, eto, mi nismo videli ovde, mislim da bi upotpunio moju kolekciju. Opet Hamilton kao brend koji se meni sviđa i mislim za taj neki entry level u taj svet, mislim, pravi sat za mene, da opet me nešto ne optereti, da ne nosim neki preskup sat na ruci, da opet bude jedan lep početak. E sad, ako me pitaš stvarno za luksuznije satove, definitivno Omega. Omega je, mislim, sat, i daj da kažem, Moonwatch, koji je meni Speedmaster, koji je meni nekako sat koji je jednostavan, nije nametljiv, a opet nosi sve ono što nose luksuzni satovi, i mislim da je to meni i za moj neki lifestyle, kako ja percipiram život, najbolji sat. Sviđa mi se Rolexi, ti znaš da mi je Mil Gauss ono sat koji mi je sa tim, ajde da kažemo, zeleznim tirkiznim ciferom, naranđastom kazaljkom u obliku munje, to mi je onako sat koji mi nevjerovatno izgleda. Nekako mi odskače od... Od svega što Rolex radi. Tako je. Jako ja poštujem Rolex kao brand, ja se bavim marketingom i generalno meni je Rolex vrlo zanimljiv sa tog aspekta. Ali definitivno meni sat koji mi onako, eto, volio bi da ga imam u kolekciji. Lep izbor i nadam se da će doći sve redom kako si planirao. Da, ne žurim. Pogotovo Intermatic, jer i ti i ja smo se složili par puta na razgovoru da je to izvrstan komad. Željko, hvala ti na gostovanju i pre nego završimo emisiju, tebi imam mali poklon, kao što imam za svakog mog gosta. U pitanju je jedna lepa flaša Jack Danielsa sa našom malom posvetom. Hvala ti. Hvala ti. Izvoli. Hvala. Nadam se da će ti se svideti. Hvala. Tebi hvala što si bio gost i što si ljudima predstavio kolekciju satova kojih ima dosta i nadam se da ćemo uraditi part 2 uskoro kada dođu satovi koje si spomenuo. Vama ljudi hvala na gledanju, nadam se da ste uživali, ukoliko jeste ostavite subscribe na našem YouTube kanalu, a mi se vidimo u nekoj novoj emisiji predstavljanja kolekcije satova. Ćao!